Settle down. Settle down. Samo mi pomozi da da sredimo ovaj jedan. Što smo dobili ove tekstove sad. Pre dve godine sam završila mesedan u Udnici, do posle toga. Da li će svi hteti ovo da rade? Što ne bi? Pa šta ako neko od njih zlostavlja? Velika je verovatnoća da među njima ima nekoga. Ne. Zašto? Ne znam zašto. Sve mislim da se to ne događa ljudima u mojoj okolini. Da, događa se, čoveče, događa se. Gde su? Šta će? Tu sam ih ja razmazila. Aha, ajde, upadajte. Dobar dan. Sedajte gde hoćete. Gde su ostali? 2, 4, 5. Dobro. Sad ću. Idi, vidi majke ti. Kaže ovima sa montaže da se ne deru. Montažeri, tiše malo. Dobro. Sigurno ste jako radoznali o čemu se radi. Dobro, mi smo to sad sve do ovog trenutka smo uspeli da sačuvamo kao tajnu, dobro. Radi se o jednom, moglo bi se reći, dokumentarno igranom filmu koji ćemo snimiti, znači, naša cela klasa, a radi se o temi koja sam sigurna da ste čuli za nju, a to je incest. Odnosno, seksualno nasilje u porodici. Projekat se radi u saradnji sa Incest Trauma Centrom. Naime, nekoliko žena i devojaka koje su prošle terapiju u tom trauma centru su odlučile da o svojim iskustvima i o tome šta im se desilo u životu progovore. Međutim, pošto bi se njihovi likovi ili njihovi glasovi sakrili da neka njihova okolina ne bi ipak prepoznala njih kao aktere tih priča. Došli smo na ideju da se naprave transkripti toga i da se onda, znači, da glumcima da odigraju uloge tih devojaka i žena i da se ceo taj proces pripremanja tih likova zapravo snima. I evo, da vam pročitam samo ko će šta raditi. Ko će koju ulogu imati. Marija je Joana. Vera je Jelena Bosanac. Selena je Sonja. Ivana je Marijana. Jelena je Ana. Strela je Coka. I Zorica je Dragana. Ivana 2 je Darija. Sada ćemo pročitati nešto od teksta. I ja bih molila da počne Darija i počni, sad ću ti reći odakle, sedi lepo. Izvoli. I ostavi me da tako ležim u kući sam. Tih nekih 10-15 minuta mog ležanja bespomoćnog deteta potpuno, koje samo čeka da se neko pojavi i da ga podigne. I onda kreće ta sramota. Šta ti radiš? Tvoje drugarice se igraju u pesku, a vidi šta ti radiš. Jedino ja znam ko je on. Niko ne zna. On je savršen, on je super muž, on je super otac, on je super čovek. I ja sam mu verovala. Imala sam 5, 6, 7 godina kada je počelo da se dešava. Dobro. Ana? Dobro, Marta, ja se osjećam. Šta mi je? Šta kažeš, Coko? Pitaj me u fazonu kao šta ti je. Mislim, meni je ovo baš teška i bolna tema. I nekako se, mislim, teško mi kad pomislim da su neki ljudi tako nešto preživljavali. Mislim, jednostavno, mene pogađa. Znam, ja sam se isto tako osjećala dok sam ovo čitala i mislim, to je nešto što prosto
Prvi put kad čitaš ovo ne možeš, bolestan si dva dana, mislim, ne znam sad, dva dana, dva sata, 10 dana, ali... To je tako, mislim, ima strašnih stvari, ali čovjek to nekako mora se suočiti sa tim. Da, Jelena, izvoli. Mene je zlostavljao moj otac i to je prvi odnos u mom životu. Prvi, pošto je moja mama otišla davno, kada sam imala 5-6 godina. To da preživiš, i to je bilo strašno. I svako sećanje da to je ponovo strašno. To su bili samo nekakvi mali delovi iz onoga čime ćete se vi baviti. I postoji još nešto što ćete vi jednom trenutku videti, vi ćete videti te osobe. Ne uživo, vi ćete videti njih kako to govore. Jer ovo je transkript sa te jedne seanse u kome su one zapravo razgovarale, pričale. Sve ovo što se vama dešava u radu na ovom tekstu je nešto što će takođe biti veoma bitan deo ovog filma. Jer zapravo ovde se radi o ljudima koji su zlostavljani i o onima koji o tome slušaju. Ovde se radi o nečemu što svakako, ja se barem nadam, je daleko od vas. Kada pročitate ovo, mislim da ćete imati dovoljno vremena da o tome jednostavno da pokušate da to nekako u svojoj glavi sklopite. Znaš, da nekako prebolite to. Jer je stvarno jako teško razmišljati o tome da je nekom malom detetu neko mogao da učini takve stvari. Vidjet ćete po ovome što budete pročitali, meni se čini da neko može da ima jako mnogo godina da zapravo ako nije ta trauma negde razrešena ili preživljena, znači prevaziđena, da neko može imati i 50 godina da zapravo ta neka mala devojčica i dalje strašno pati i da strašno zapravo negde učestvuje u životu te odrasle osobe na jedan onako jedan uznemirujući način. Tako da ovo što ste dobili to je nekakav transkript koji je već malo sređen. Ali mi ćemo ga tokom rada takođe negde oblikovati u nekakav materijal koji ćete moći na kraju i čak i da izvedemo, napravit ćemo jednu malu predstavu koja će biti snimljena. Ja bih volila da prvo pokušate da proniknete u njihovu dušu, da pokušate da shvatite kakve su one, kakve su one danas, da pokušate nekako da razmišljate o njima, da pokušate negde da se saosetite sa njima, da pokušate sebe da vidite na njihovom mestu. Da vidite kako, ja znam da je to teško, mislim i to je ono što učili smo na prvoj godini da lik počinjemo da radimo tako što imamo to jedno potpuno saosećanje sa osobom koju ćemo da igramo. Ljudi će da vide kad budu čitali koliko je to strašno i koliko će svima nama sigurno biti još ako vidimo te osobe koje su nešto tako doživele, ali ja ću biti mnogo srećna ako budem znala da ću nekome pomoći ovim i to mi je prvi cilj, ali zaista. Ko će pisati tamo da mi nismo te osobe, mislim da su to oni. Pa nije, naš narod je takav. Ne, nego zato što naš narod je takav, što treba da idem i da me identifikujem, mislim, zašto od toga ne bi. Jedino mi je to, ja... Gore. Joana, ovo je taj film. Evo mi sada snimamo taj film. Razumeš? Klasa Mirjane Karanović učestvuje u snimanju filma koji se zove Novo je da sam bila zlostavljena. Profesorka, je li neko od tih žena možda ubila svog zlostavljača? Studio Jugoslovensko dramsko pozorište, znači te žene privatno dolaze, jedna njihova odluka da zapravo svoje ispovesti predstave ljudima. Znači, sve što bi eventualno moglo da tu bude, znači možda, ne znam, neka pepeljara, napravit ćemo krajnje jednu dokumentarnu atmosferu. Neki sok, na primer, razumeš? Izvolite. Ko će prvi? Ivana, šli. Ajde. Ćao, ja sam Ivana.
Pa, čudan je osjećaj. Šta? Pa to, izlazak iz izolacije. Ja sam jedna od tri. Statistička procena da je jedna od tri devojčice preživjela seksualno zlostavljanje u detinjstvu. Ne znam kada je počelo, ne znam, ali znam ko je to radio. I imam nekakva sećanja, otprilike, više čuna i više na neki dečiji način nego što su to hronološke činjenice. Mene je seksualno zlostavljao moj brat od tetke, koji je 9 godina stariji od mene, i njegov rođeni brat, 4 godine stariji, i jedan komšija, isto 4 godine stariji. Znam da je prestalo kada sam imala 10-11 godina, otprilike, ali ne znam kada je počelo. To su bile one 90. kada su roditelji stalno bili van kuće, pošto su morali da zarađuju i da se brinu o tome šta ćemo da jedemo, i onda, eto, tu je bio pogodan taj moj stariji bata, jel? Koji bi tu bio super da mene čuva. I ne znam, bila sam dovoljno mala da nemam pojma šta se dešava i da to nekako bude sve predstavljeno kao jedna igra. I tada to nije bilo ništa traumatično ili, ne znam, neobično. To je bilo nešto što ja radim između pranja zuba ili, ne znam, gledanja televizije. Pokušala bi da izvučem neke svoje osjećaje iz prošlosti, iz nekih situacija, gde su možda slična osjećanja, to ja u datoj situaciji, pa... Jesi mogla sebe da zamisliš u toj situaciji? U ovoj? Da. Pa... Da je tata, recimo, u pitanju, možda bi mi bilo teško. Ali... iskreno mogla bih. Mislim da je maštovita. Da je druželjubiva osoba. Da nije neko ko je, ono... ko može sam sa sobom. Isto mi se tako čini da je nežna. A u odnosu na priču... Mislim da je dosta... dosta hrabrija nego što sam ja zamišljala. Ja se divim njoj, zato što je uspela da javno tako kaže nešto. Ne mislim javno pred 5 miliona ljudi, ali da ode i da ispljune to. Ja sam sebe smatrala krivom i odgovornom i to je bila samo moja sramota. Pogotovo što drugi nekako nisu uopšte ništa nisu primećivali. I to nisam nekako mogla da razumem. I onda sam naravno radila gomilu nekih tako stvari da privučem pažnju na sebe. Samo da neko dođe i da me pita šta je s tobom? Šta se s tobom dešava? Ja nemam baš čisto sećanje na zlostavljanje. Zlostavljač je moj ćale. Mene i moju sestru. Čudno. Ne znam da li sam imala 9 ili 11 godina i imala sam snove kao dolazi čovjek od struje, pa onda ide kod moje sestre i jedan dan ja pričam taj moj san sestri kao zamisli, a ona kaže nije to čovjek od struje nego ćale i onda je u tom jednom histeričnom napadu ispričala sve predamnom, pred mamom i još jednom komšinicom i to je bila smrt kao. Kako je počela da plače, ja sam znala šta će da kaže i onda smo se pokupile i otišle kod moje tetke i onda... Šta, onda se ćale pojavio u neko doba noći, Bog zna kako se potresao, rekao da će da se ubije i... Prvi pokušaj da kažem je bio da
kad sam imala 10-11 godina, tata je gledao neku utakmicu i ja sam mu prišla i onda sam ga pitala: tata, ali imaš ti neku tajnu koju nisi nikad nikome ispričao? I onda me on onako poluskoncentrisano pogledao, misleći da sad sam ja dete koje, eto tako, pita neku bezveznu stvar. A meni je tada to bilo nešto najvažnije na svetu. I onda je rekao: da, imam. I ispričao mi je i onda me je pitao: a ti? I ja sam rekla: imam. I on me više ništa nije pitao. I onda sam se ja tako okrenula i otišla sam negde. I tada se u meni srušila svaka nada da mogu da mu kažem. Šta je to što se prelomi da one dođu na Čvince trauma centar i da to priznaju? Pa, neko naše iskustvo je da najčešće će devojke ili odrasle žene doći kod nas, ono, kao nikad ranije nikome nisam ispričala, pa je to upravo ženskoj nevladinoj organizaciji najčešće to, ili SOS telefonima, na primjer, po Srbiji. Najčešće se prvi put uopšte saopštava ako se nekome i kaže. Neko će da kaže: zato što trenutno imam nekih problema u partnerskim odnosima. Ili uopšte ne mora da locira tu sferu, može da kaže: uopšte ne verujem ljudima, nešto. Kako obuhvatiti taj bol? Kako obuhvatiti to bolno iskustvo i negde ga formirati? Morate da izgradite to šta se krije. To ljudi tako vešto kriju. Oni tako ubede sebe da to nikako ne sme da se pokaže, da se vidi. Oni nađu te kanale da to sakriju savršene. Kako bi ja? Ima samo jedna stvar koju možete da izvučete, a to je: tajna se duže krije u nekakvim urbanim i, da kažem, uslovno visoko intelektualnim slojima. Kao što i kad dobijete neki dramski tekst, vi zapravo iz reči koje likovi izgovaraju zaključujete nešto o njima. Neki put ljudi govore nešto, a zapravo misle nešto drugo, nešto kriju, pa onda morate, glumci moraju da otkrivaju šta je iza tih sakrivenih činjenica, šta stoji. Jelena, šta misliš? Zašto tako dugo trebalo da zapravo se usudite da počnete o tome da govorim? Ne znam. Pretpostavljam da je strah. Pre ili kasnije sve se na to svede, a da budem povređena ne mogu više nego što jesam. Mene je zlostavljao moj otac kada sam imala 5-6 godina i pošto je moja mama otišla. I to da preživiš, to je strašno i svako sećanje na to je ponovo strašno. I kako sad može da me povredi neka drugarica koju znam 5 godina, 6? Prosto imam neki osjećaj kao da imam neki kamen i to je prosto tu. I koliko god ona daleko da ode, koliko god da se približi, odbija se u taj zid. Tako da ne postoji mogućnost da mi se neko približi. Želela sam ja da budem sa nekim bliska, pa to nije funkcionisalo, pa ja to ne umem, pa puno vremena potrošiš. I onda sam odustala. Prosto sam odustala. Ja se najbolje osjećam kad sam usamljena. Onda dobro funkcionišem. Ma tu nema ni prijateljskih odnosa, ni drugarskih odnosa, nikakvih. Samo ti uletiš u neku čudnu priču da shvatiš da si jednostavno takva kakva si i ne uklapaš se nikako. Ne prepoznaš ništa kao ljubav ili kao neku naklonost ili kao nešto pozitivno, jel? Nego nanošenje bola, manipulaciju, zloupotrebu, krajnje zlo. Znate, postoji ta rečenica: ja tebe razumem. A ti onda kažeš: ti mene ne razumeš, zato što ti nikad nisi bio ili nisi bila u toj situaciji. I to je tačno. Niko ne treba da odustane, zato što neko kaže: ti ne možeš da razumeš, ali mislim da ljudi mogu da se osjećaju. I mislim da su ti drugi ljudi potrebni. I onda i kada saznaju šta mi se desilo, onda misle da štite moje potrebe tako što okreću glavu. Kao,
Ma bit će sve to dobro, dok je meni potrebno drugačije, normalno. I onda se desi kad ja počnem njima da pričam, onda se oni uplaše, onda njima nije dobro. I onda ja krenim kao, ja dobro je više. Pa jeste, skroz se obrnu. Da, jedna moja bivša devojka kada su mi rekla, preživjela sam to, to i to, ona kaže, pa dobro, sad, ajde idemo dalje. I ona zna da ja imam seksualno iskustvo sa zlostavljanjem iz detinjstva i to. Ja kao kapiram da s njom mogu svemu da pričam, ona kao to razume. I kao družimo se, idemo na kafu i ono, kao prijatelji smo, ona ima proba s dečkom, s mužem i ja sam baš tad u tom periodu bila zaljubljena u jednu devojku. I ja joj to kao kažem, ja kao reku kako sam zaljubljena sve i ona je nešto odreagovala kao u fazonu, ju, kao, mislim, strašno. I kao, čekaj, prijatelji smo, a ne zanima te kako ja živim i kako ja funkcionišem, mislim, to ne mogu da razumem. Pa ja se te osjetiš se skroz usamljena. Ma da, potpuno. Iako postoje ljudi koji te vole, oni nemaju pojma šta da radi, kako da se odnosi. Da, i koliko si ti sama sebi važna u tom odnosu. Da tražiš nešto, ne de Bože da tražiš nešto, ako tražiš ode taj ne. Ja imam divnog dečka, evo već 5 godina smo zajedno. I ja sam sigurna da njega nije bilo, ja sada ne bih bila ovde. Sama ne bih uspela. Mislim, ako je u stanju da u 6 ujutru putuje iz drugog grada, samo zato što mu ja smizdrim i vrištim na telefon i da ostavi sve, da ne viđa nikog, već samo da sedi sa mnom i kao diši. Znači, ne postoji povezanost između predistorije, znači, seksualnog nasilja i kasnije seksualne orijentacije. Od 4 deteta koja su seksualno zlostavljena, 3 su devojčice, 1 je dečak. I kažem vam, od 5 osoba koji su počinioci, 4 su osobe muškog pola, 1 je žena. I kažem, najčešći vid zlostavljanja jeste osoba muškog pola prema ženskoj, znači devojčici. Je bismo mi onda obrnuli neku ravnotežu vezanu za seksualnu orijentaciju, imali bismo stalno žene lezbike oko sebe, što bi bilo lepo. Ali ne drži vodu to, što kažemo. Ne sjećam se kada je bilo, nekoje godine, ali sjećam se da je bilo 15.02, da sam se spremala da pođem u školu. Bila sam u kupatilu, sedela sam na šolji polugola, sjećam se ranca pored sebe. I on je imao tako običaj da se ušunja u kuću, pošto se zlostavljanje dešavalo u mojoj kući i tada se ušunjao i pokušao da provali u kupatilo, ali ja sam instinktivno nogom zalupila vrata i povredila sam ga i onda sam počela da se izvinjavam, pošto sam pomislila da sam ga povredila i međutim on je nastavio sa psovkama i pretnjama i ja sam onda u jednom momentu rekla kako ću sve da kažem roditeljima i onda me on premlatio. I rekao je da će da me ubije ako ikome kažem, da će da ubije moje roditelje ako saznaju i ostavio me tako da ležim u kući samo. I tih nekih, ne znam, imala sam utisak kao da trčite u jednu večnost, tih nekih 10-15 minuta sam bespomoćno ležala i čekala da se neko pojavi i da me podigne. Samo da me podigne. A umjesto toga sam bukvalno osjetila kako čujem pucanje u sebi. I imala sam osjećaj da mi iznutra nešto puca. I da se ja kidam i boli me stomak i da se transformišem totalno. I telo mi se transformiše i duša mi se menja. Nekako mi se razdvaja duša od tela, jer ne može da podnese toliku traumu. I onda posle tog ležanja sam ustala, obukla se i otišla u školu na čas kao da se ništa nije ni desilo. I sad, kao glumice, treba da jedan lik donesete. Znači, da te reči koje su neke prave osobe, znači ovo nisu nikakvi neki literalni junaci, pretočite u nešto što je zapravo jedna glumačka igra. To je jako teško. Uopšte da ja sad zamišljam kako bi to bilo da je mene moj rođeni otac silovao ili zlostavljao. Ali s druge strane, moram da se donekle stavim kao kako bi se ja osjećala, kako bi se ja ponašala. I normalno da je teško da uđem u taj problem, apsolutno je teško. Ja nju mogu da osetim samo kao biće. Mogu da ga dodirnem, da se samo pecnem s tim. Ali ne mogu jer prosto
Mislim, folirala bi se kad bi rekla znam ja kako je njoj, ja razumem. Odakle glumac zapravo crpi svoju inspiraciju? Znači, iz nekih mrvica, nekih iskustava koje mogu da budu slične. Najgore što se bojim da te žene ne budu na neki način, nemam pojma, prevarene, izneverene. Bojim se tog nekog, mislim, ti trebaš da kažeš nešto što je duboko u nekome. I u nečije ime. I u nečije ime. E, i to me brine, da li ću uspeti nešto da ukačem od toga. Znaš, tog nekog ti izneveriš ako radiš nešto što i on je pristao da radi, razumiješ? I on je to rekao. I ti ćeš isto da kažeš i ti ćeš reći neki svoj način, on je to rekao, doživio to i rekao na svoj. To je ono što kaže Jelena, ti ćeš prosto pokušati najbolje da zapravo uđeš, da taj problem njen, da shvatiš i da ga prezentuješ na najbolji mogući način. Bliskost označava otkrivanje sebe. Konačno se ti negde povežeš, otvoriš, potpuno predaš. A mislim, nikad ne postoji to. Nikad. Nikad ne postoji potpuno poverenje, ali uvek postoji potpuno nepoverenje. Znači, ako se desi da propadne, pa dobro. Šta mislim, to sam očekivala. Zato što sam sve živo uradila da negde odbijem tu osobu od sebe. Da se hranim iluzijom. Pa da, neka postoji ta iluzija i da me ne dodiruje. Jer smeta mi dodir, mislim, smeta. Pa ne može da funkcioniše da je neka osoba naklonjena prema tebi kad ti sebe ne podnosiš. Pa kako će taj neko? Mislim, otkud to, kako? Ne mislim da više može išta da se promeni. Moji odnosi su takvi kakvi su i takvi će da ostanu. Imaš tako neku svoju fazu u životu i da potoneš dublje, uvek možeš dublje, ali ne znam. Pre 2 godine završila sam mesec dana u ludnici i onda shvatiš, sama si se iščupala od svog oca, sama si se iščupala iz te ludnice, sama si, u svemu si sama i šta će ti onda neko? Ne trebaju mi uopšte. Umorim se od ljudi definitivno. Drugarica mi je rekla da sam kontejner, kaže skupljaš sve đubre u sebe i to raznovrsno. I onda sam rešila da više ne skupljam đubre. Da li nekako možeš da vidiš kada neko ima tako jake odbrambene mehanizme, kakav je ono stvar? Pa dosta je slabaš. Mislim, kad moraš da sagradiš tako čvrste zidove oko sebe, znači da moraš da se zaštitiš. To je ono što je važno kod nje. Mislim, čak i najbliži možda prijateljima, da ona ne deluje kao neko koji ima neki tako zid. Mislim da bi mi bila jako draga da poznam kako mi deluje. Jako bi bila. I da ne znam ništa. Tako mi deluje. Kao neka jako mila osoba i draga. Na neko nežno biće koje zapravo te potpuno je. Da delo mi kao ne vede kao neke ljušture, ako je skroz ovako iz nju sve tako nešto izvučeno i samo je tako ona ta ljuštura i... Treba da prosto pronađeš tu meru, jel, tog zatvora u kome ona živi. Jer ona stvarno živi u nekom zatvoru. Ona je sebi napravila jedan zatvor u svojoj duši. Šta nju u stvari udržava, to mi je isto. Jer ne delo mi da ima nešto što je zanima, nešto što je drži u kojem živi. Mislim da je ogromna mera njene krhkosti. Znaš, ona je stvarno onako ko princeza na zrnu graška. Nekad sam bila slatka mala devojčica, a sad sam arogantna i rigidna i uživam u toj svojoj rigidnosti. Crno je crno, belo je belo i to je prosto tako. Naučiš negde da ljubomorno čuvaš to svoje, to što si radila, to seckanje i sve ostale stvari. Nije da mi se to baš deli sa nekim. To je moje. Moji ožiljci. Moji zlostavljači. To ne dam nikom. I taj izraz, kako vi to kažete, moj zlostavljač. Ja mora se nasmejem. Ja se nasmejala malo pre, onako u sebi i... Moja majka je moj zlostavljač. Ona pripada meni. Meni neku vrstu pripadnosti određuje. Kao da je toliko moja da... Baš je nekako mučki moja. U mojoj porodici je malo
složeno, mislim na više nivoa. Mene je seksualno zlostavljala moja majka. Nju je seksualno zlostavljao njen otac, moj deda. I to su svi znali. Znala i moja baka, znao i moj ujak, majčin brat. I to je trajalo tako mnogo, mnogo godina. Do njene 19. godine, ma najverovatnije od uvek. E onda ona zlostavljala mene, kao svoje najstarije dete. E mi brat i sestra koji su nešto mlađi od mene. Dosta mlađi od mene. I mi svi imamo različite očeve. Ja sam živjela sa njom, bakom i ujakom. Mene je baka praktično odgajala. Kad sam imala 10 godina, majka je izgubila posao. Pila od mog rođenja i vremenom sve intenzivnije. E, a kad je izgubila posao, bavila se prostitucijom. Danas je psihički izmenjena. I sve su to posljedice seksualnog zlostavljanja koje ona doživjela u detinjstvu. Kad sam imala 13 godina, rodila je prvo sestru, pa onda brata. I njih je seksualno zlostavljala. Ja sam stalno imala tu misao. Da li sam ja odgovorna za njihove živote, jer sam starija? Mene je ono što interesuje, jeste. To se ne spominje, a naravno ako smete da mi kažete, ako ne za moj lik, nego uopšteno, generalno. Koji su to vidovi zlostavljanja? To su ili bludne radnje, što znači dodiruju decu preko odela ili ih skidaju, a sad kažem to je prosto da znači dodiri, milovanja koje nisu primjerena uzrastu dete, koje su znači sa seksualnom konotacijom, i naravno postoji analno, vaginalno i oralno zlostavljanje. Govorimo o vaginalnom sa penetracijom nekada, ali ne mora da bude, nekad se koriste predmeti, i oralno i analno. Kad su deca mala, manja, i nezavisno da li je dečak i devojčica, počinioci najčešće zlostavljaju analno, i to je sad, ima čitav deo koji je medicinski, prosto taj mišić koji je sfinkter, znači kod guze deteta, on je pokretljiv, neko ko je počinila, znači ima potpuno jasan plan, kad zlostavlja dete, znači da najteže će se dokazati da je došlo do zlostavljanja, mišić je pokretljiv, pa onda ne mora da bude povreda. I to je, kažem, nešto, i oralno zlostavljanje. Tako da su ti praktično ti odgovor, sve su nasilne seksualne radnje. I znači, definitivno. Moj zlostavljač je bio muž moje tetke. I nekako ono što je meni sada kad njega gledam i kad se vratim u taj period je... Ne možeš ga provaliti, ono. Nema šanse. On je super muž, on je super otac, on je super čovek, i ja sam mu verovala. To je počelo da se dešava kada sam ja imala jedno 5-6 godina, ono, i on bi se igrao sa mnom dečjih igara, ono, u prostoriji gde sede i moji roditelji, tu javno sve, i onda bi kao u nekom trenutku rekao kao, ej, aj se sklonimo odavde, kao ovde nam smetaju, kao idemo na neko bolje mesto. I rekao je, ti i ja imamo tajnu, i sve što se dešava možeš meni da kažeš. Ja ću najbolje da pričam sa tobom, ja ću da te zaštitim, ja ću ovo, ja ću ono. Mi imamo tajnu, ti nikome ni reč. Kad smo mali, dečija privrženost, ja mislim da je nešto najlepše na svetu. Kada vidite dete koje hoće kod vas, kada oseti vas i hoće samo kod nekoga, meni je to najlepše osjećaj na svetu. Kada si mali, onda ne znaš baš puno toga, i onda roditelji, u stvari ti... Sve što radiš, to tako treba. Znači, onda ti tata dođe, pa ti kaže da to što ti tata ili mama radi, to tako treba. I ti, pošto si mali, onda nisi toga svestan, pa misliš da to tako treba, i to tako treba i ide godinama. Pa ako imaš 3-4 godine i neko te u tim godinama obećuje da je to normalnost, i ti odrastiš sa... Mene zanima, kada one shvate da nije normalno? Mene zanima kada one shvate da nije normalno. I moji kažu da to nije normalno. Jeli, Sonja? Jer može dete da misli da je to prijatno, da je, mislim, ne znam. To je upravo to, dete misli da tako treba, jer to su uglavnom osobe koje dete jako voli. I dete je lojalno toj osobi i veruje. Znači, ta osoba koristi pre svega ljubav deteta. I kad smo mali, a neko je veliki, pa je roditelj, tu vam je vrlo jasne, su vam uloge, verujete toj osobi, sve ćete za tu osobu da uradite. Ili ćete se plašiti, pa ćete opet sve da uradite. Odnos žrtve sa počinjacom, pošto je jako kompleksan u svakom slučaju, i uglavnom se javlja pravdanje počinjaca, odnosno toga što je on učinio, i neki zaštitnički stav prema njemu. Znači, nema recepta. Ali ima izvestan procenat slučajeva gde je manipulacija od strane počinioca toliko jasna, toliko od 0 godina pa nadalje, građenje nečega što je partnerski odnos sa detetom. Mi smo imali slučajeve da su devojke bivale, na primjer, ostalo u drugom stanju, moraju da rade prekid trudnoće,
nikada nije bilo odanje, nikada nije krivično gonjeno. Znači, mi smo služba koja zna za to, na koji način isto reagovati kad znaš da je to nekako krivično delo. I ona dođe, ili, na primjer, neko za nju prijavi, neki član porodice, ali ona još uvek ne prepoznaje, zato što njegova manipulacija je toliko jaka i jasna, da ona ne prepoznaje da se to ne radi, da tako to ne treba da, znači da ne treba da trpi. Moja priča je potpuno drugačija. A pretpostavljam da ima milion priča. Ja sam odrasla u divnoj porodici sa sjajnim roditeljima. I još kad sam bila mala, tačno se znalo šta je seks, kako se prave bebe. I onda su me roditelji i drugi dece mrzeli zato što sam im govorila, pa nisu vas donele rod. Napravili su vas mama i tata. Moj zlostavljač je bio komšija, koji mi je uvrtao u glavu da će mama i tata prestati da me vole ako saznaju. Kao, oni mene vole, misle da sam divna, a ja u stvari loša. I onda ono, ja ću da sačuvam mamu i tatu. Ja ću da sačuvam mamu i tatu. Zašto sam ja ovakva? Jadni tata i mama, otkud ja njima? A ako oni saznaju, svet će da se sruši. A ja sam toliko energije uložila da stvorim ta dva paralelna sveta. Jedna Selena normalna i ona druga. I sad, ako se ta dva sveta sudare, gde ću ja? Šta ću ja? Izgubit ću identitet, izgubit ću sve. Potiče iz te porodice, ona naziva se svoju porodicu sjajnu. Ja za moju porodicu togođe mislim ne da je sjajna, daleko od sjajna, ali ima neke zdrave odnose i zdravu bazu, što mislim da i Selena imala. I mislim da je to dalje mnogo uticalo na njen stav o svemu što će se događati. Onako puna nekog samopouzdanja, možda tek stečenog, pa je zato tako u tom naboju. Deluje mi kao da je puna optimizma, deluje mi kao da je puna neke vedrine, blage ironije i sarkazma. Pa ne deluje mi nekako za koga bi na prvu loptu rekla uf, kako žena stena. Ja sam sretala takve ljude. Ti su uvek bili iznenađenje koji tako ćutali bi, nikad ne bi znala šta bi prolazilo kroz njihove glave. I onda posle, ili kad se popi ili u tako nekim sitnim društvima, oni se tako otvore i iznenade. Ima iznenađenje iznutra. Deluje kao nekako za čiju priču nikad ne bih pretpostavila. E, onda je on počeo da menja priče. Kao, ona je to izmislila, pa ona je to tražila. Da bi na kraju jedan dan došao sav usplahiran, izgubljen kod mene sa pričom, ja nju toliko volim, meni je toliko stalo do nje, evo, ja radim u policiji, ja ću da saznam ko je nju povredio. Ona je sve to u svojoj glavi zamenila, pa hajte molim vas da pričamo, pa ja insistiram da pričam sa njom. I tako da se ponovo igra sa mojom glavom. Dete shvati, ono zna da to nije dobro, ali što je manje dete, onda se to održava nagradama i posebnim favorizovanjem deteta, što je dete veće, onda idu ucene i pretnje. I to je zapravo tajna koja se uspostavi. I očekujte možda samo to da na tu temu kao da li zna da nešto nije u redu ili ne. Znači, jedna od taktika vrlo suptilnih je reći da se to svoj deci dešava. I onda nemate šta da prijavljujete, nema tajne. To je deo života te dece. Jer deca i kad obelodanjuju zlostavljanje, ona ne govore to, to nikada ne postoji s tužbom, s optužbom. Ona samo ispričaju šta su radile u toku dana. I sad, kad mi kao odrasle osobe čujemo, to je onaj moment kad nešto reaguje, kad treba da reagujemo. I onda kad shvatiš šta je igra, ti shvatiš da ono nije bila igra, da ono bilo, da ono, mislim... Učite da budeš dobro poslušno dete kome je bitno šta drugi kažu i koje ćuti. E, to je osnovni problem. Treba da učite dete da misli svojom glavom, da se brani, da ima neki svoj stav, a ne da bude robot koji se podnaša po matrici, ćuti, sedi, trpi. Mislim, i zašto se seksualno nasilje ne prijavljuje? Zato što očekuješ da ćeš biti poklopljena. Šta bi ti naučila? Svoje deće. Pa naučila bih sve ono što ja nisam znala, a što mogu da shvate kao mali. Šta su okej tajne, a šta nisu. Šta su okej dodiri, a šta nisu. Da imaju pravo na sebe, da su važni i da to što kažu da je to jako važno. Da to neko čuje.
jednostavno slušala bih. Kada je meni moja Keva pre jedno dva meseca rekla, ono po ko zna koji put, kao, ne, s tobom se nešto užasno dešava, ti si čudna, kao. E, to je bio potpuni šok za mene. Rekla sam je, okej, sad ću da ti kažem zašto sam čudna, pa ti neke stvari možda skontaš. I kada sam joj rekla, to je bio ono, potpuni šok za nju. Ona nije znala da li da mi veruje, da li da mi ne veruje, šta, mislim, i naravno nije mi verovala, kao i uvek, i... A mene, ono, ja sam bila u fazonu, ja sam ti rekla ono što sam imala da ti kažem, dajem ti 2-3 dana da razmisliš, pa možemo da razgovaramo o tome. Ja ostajem pri tome. I ono, mislim, pazi, njoj je bilo lakše da misli da sam luda nego da mi veruje. Tata je onda govorio kako sam ja naravno luda i ona je onda dobila neku energiju, jer ja sam osetila kod nje tu razliku ta dva dana, što se negde često dešava, da roditelji ne stanu iza svoje dece, nego zapravo štiti jedni drugi. A moja majka, e, ona je ovaj prva čestitala kretenu rođendan. Mislim, par meseci kasnije kad mu je bio rođendan, jel, kao, pa šta će reći, uvek sam mu čestitala, ove godine mu nisam čestitala, mislim, sjajno, šta će reći je. A pre toga mi kaže kao, pa što nisi rekla ranije? E, a moji se i dalje druže sa zastavljačom, znaš. Pa naravno. I to ga spominju kao da je najbolji prijatelj, znaš. A, da razmenimo iskustvo, da, da kupimo kapicu. Da, ali pazi na što je foreš, kao gde baš sad ja, kao da im pokvarim tu porodičnu ideju. Strašno. E, to je to. Taj manjak ljubavi je po meni osnovni u celoj toj priči. Mislim, nema ljubavi, nema poverenja. I ti se iz straha naravno nećeš poveriti. Strah je osnovni pokretač. I zato ne govoriš, iz straha. Ispostavilo se da je njegova majka sve vreme znala, ali da je htela da sačuva sina. Nije ništa rekla. Mislim, mogla je ona njega da sačuva i na drugačiji način, jednostavno da nas razdvoji. Ali ne, to je njen sin. Ja dovedem svoje dete, ne znam šta mu se dogodilo, vidim da nešto nije u redu. Vi krenete terapiju na moje oči, ja u stvari vidim šta se događa i povežem u kući šta se događalo. Kad nam se nešto desi, kaže, aha, to je bilo tada, nisam se, pa onda pa... Pa, čim mame dođu i prijeve, one jesu osobe koje hoće nešto sa ne za dete, nego za dete, ali i za sebe. To je jako važno da i mi imamo, znači, odvojeno se radi, jako je važno radi sa majkama. Jer da otkrijete da vam dete zlostavljeno, pa da ga je zlostavljao partner, pa taj partner bio osoba u koju ste se vi nekad zaljubili, volite, pa ne možete ta osjećanja da presečete na panju. Rodbina koja je saznala, mama im je objasnila da moja sestra sve to laže i mene su poslali kod psihijatra doktora Cvetanovića, koji mi je objasnio da sve što ja kažem zapravo nije istina. Koliko god ja znala da je to sve vreme bio on, ipak on imao hrabrosti da dođe da mi plače na vratima. I to je upravo najveći problem koji ja imam sama sa sobom. Desi se da potpuno izgubim samopoštovanje jer pokušavam da zaštitim čoveka koji me je zlostavljao. I ko sam onda ja? Jesam ja neka luda žena? Kada zlostavljači nisu nije otac i nije majka, kako onda ti roditelji ne primete na svom rođenom detetu da nešto nije u redu? To mi nije jasno. Možda ja nekako, moja mama uvek, pa mi je prosto čudno da i kada se trudim da ne vidi, ona uvek vidi. Lakše mi je da imam otklon, da neću da razmišljam, ne, to nije stvarno ili jeste, ja verujem da je to tako, ali i dalje pravim nekakvu distancu, zato što suštinski preko puta je bol. I to apsolutno nikome nije baš mnogo jednostavno da kaže, ono kao da embrace, da zagrlim i kažem, a super to, time ću da se bavim, to će mi bude prijatelj i tako dalje. Ja sam tad imala 22 godine i tad sam joj rekla šta se meni desilo. Majka mi je odmah poverovala. Ali se potpuno izgubila. Rekla je, ja ne mogu da ti pomognem, ne znam kako da ti pomognem. I odvela me kod psihijatra. Majka me pitala zašto u stvari nisam ranije rekla, pošto je zlostavljač njen zet, to jest muž njene sestre, koji je zlostavljao gomilu ljudi na razne načine.
ta moja tetka je ostala sa njim do kraja njegovog života. Sa njim. Kad smo bile male, ja i moja sestra, sećam se da je nju ćale prebio od batina sa modricama i svim ostalim i mene nikad nije dirao. Ja sam nekako uvek pokušavala da je zaštitim i kad je ćale bio u tim velikim napadima besa, Keva bi se ona svestila i ja sam nekako shvatala da ne vredi vikati, nego bi tiho prišla i rekla mu, tata smiri se, i stvarno je upalilo i ne jednom, on bi se smirio i tako. Tiha voda može svašta da uradi. Ono što ja vidim to jeste da je ona, čini mi se, nekako manje smela i radikalna od svih ostalih likova. Da je negde negde je najpovučenija, negde je najmanje prihvatila to i rekla da. Isto mi se čini da je njena ljubav prema roditeljima veća nego njen bes i njena mržnja zbog toga i samim tim je ta stvar još teža. Jer je mnogo teško kada se neko povredi, a vi ne možete da kažete ti si loš, ti si odred, nego kad ga volite, a znate da vas je povredio, mislim da je to izmešano. Znači, možda baš upravo nema tu isključivo, znaš, kao stvar je samo ovakva i ne može biti drugačija, jel? Hoću da kažem da ona negde možda i pronalazi nesvesno te neka opravdanja za to i zbog toga ima krivicu i strah. I isto ima tu stvar da veruje ljudima i da ne želi da gleda one loše stvari kod ljudi. Ja mislim, to ja imam. To ja mislim da je način da se preživi. I mislim da nije slična po temperamentu sam. Mislim da nije. Da, ja isto mislim. Bez obzira, sam tebi dala da nju radiš. Ne znam. Mislim da kod mene i moje sestre nije seksualno nasilje to što povređuje već. Te osobe, ja sam volela mog ćaleta mnogo i to je ono što je teško. Da, sa mamom sam kasnije pričala da kad je saznala šta se dešava da je bila ljubomorna na moju sestru. Kakav je odnos tih devojčica prema svojim zlostavljačima? Jeste to shvatili? Oni prema mi zašto. Kao da ih opravdavaju. Da. To su sve ljudi sa kojima su one bile u nekoj bliske koje su volele, pogotovo kad su u pitanju neko ko ti je jako blizak kao što su otac i majka. Deca po automatizmu vole svoje roditelje. Ti nikad ne možeš da prekineš vezu sa svojim roditeljem. Ti možeš da ih mrziš, ti možeš da ih ali to je ono što to je neraskidivo. Kada pričamo o iskustvu zlostavljanja kada smo male, onda kada odrastemo u sebi imamo i nosimo jednu malu devojčicu. Ta mala devojčica je ljuta. Još uvek je ljuta. I neće prestati da bude ljuta još neko vreme. Prosto mi je žao što idiot nije živ. Tako bi ga rado obesila na sred Terazije i kamenovala bi ga, da svi vide kakav je kreten. A kako si ti sa tom devojčicom izlazila do sada, na kraj? Jel te ona nervirala, jesi je krivila? Potiskivala sam je. Potiskivala sam je uvek. Smetala mi je da krenem dalje. Kako smetala? Smetala mi je, ne znam. Čupala me, vukla, vraćaj se, neću da se vratim. Bila je toliko nesrećna da je to... Da. Smetala mi je devojčica. A sada? O, pa sad se lepo družimo. Poigramo se po koji put. Još je ljuta. Ljuta je? Ljuta je. Devojčica koja je preživjela zlostavljanje. I često ne znamo kako da se prema njoj ponašamo, kako da se izborimo, šta da radimo s njom? Pa ne znam još uvijek šta ću s njom. Tu je, pa je nema, pa se pojavi, pa je ljuta, pa je besna. Retko kad je srećna i nasmijena, uglavnom je ljuta. Koliko se ti brineš o njoj? Ne mnogo.
Ne negujem je baš dobro. Ne zalivam je da poraste. A da li je voliš? Da. Ja sam u jednom trenutku krajem osnovne škole imala neki nalet toga da kao meni se nešto ne dopada moje ime, volila bih da se zovem nekako drugačije i nešto mi se baš Zorica u jednom trenutku dopadalo, baš. I evo tebe Zorica. Da, čak i da sam sama sve ovo čitala pa imala prilike da biram, mislim da bih možda baš nju izabrala. Zaista postoji razlog zašto je svako od nas dobio to što je dobio. Znate šta, ona je u jednom trenutku bila užasno povređena i to boli i to ne može da prođe tek tako. Ja mislim da to možda ne može da prođe nikada. Ona je nekako nasilno morala da poraste odjednom, a možda to nije htela i mislim ništa se nije dogodilo onako kako je trebalo da bude, ništa nije bilo na vreme, ne znam. Kako odigrati tako nešto? Vi znate da su te osobe doživjele jednu veliku traumu, da to nešto što nose kao neku sudbinu svoju. Nije to sad nešto što je prolazno i što, ne znam, posečeš se pa zaraste, pa ostane mali ožiljak, pa onda nekako i on nestane. Ja mislim da su ove žene sve to prošle. Mislim i prevazišle, ono, u svojim glavama, zato da nisu, ne bi mogli to da kažu. Teško je tako nešto priznati. Normalno. To je normalno kad priča bilo koje emocije, nekako koje jače, vrši nikad nisa da... I dan danas ponekad jednostavno zanemiš. Samo zaćutiš i ne možeš. I onda ti krenu suze iz nemoći, mislim, i plačeš i plačeš. A u stvari si tako puna besa. Ne znam, ubila bi nekoga. Mislim, prvo sebe, pa drugoga. Ili vrisak, vrišti malo, ne daj Bože da ispustiš glas, mislim. Sad to mogu, ali onda... Mislim da sve to što nije rekla... To zapravo više govori. Da. Odsustvo. Znaš, kada uđeš u neku sobu, možeš da zaključiš o nekoj osobi o tome šta sve vidiš u sobi. Ali također možeš da zaključiš nešto ili o tom prostoru ili osobi koja posjeduje taj prostor, čega nema u sobi. Kada je govorila o suzama, o vrisku, znači ona ne želi da ikon to pokaže, ona sve, ona vrišti u sebi, sve zadržava za sebe. E, ja mislim da to imamo zajedničko, da nikada neću dopustiti okolini da vidi moje stanje. Ili kada želim nekom nešto da kažem, a... Svi znaš da je to? Pa... Zašto mi to kažem? Zašto mnogi ljudi to rekao? Pa možda zbog, zato što ne znam kako će taj drugi reagovati na to. To je neka mrva nekog tvog iskustva u kome ti možeš da ga prepoznaš kao neko emotivno iskustvo. I razmišljala sam o tome, pošto ovo nisu njihova prava imena, tako. Palo mi na pamet da li su oni sami predložili svoje imena, ili je to... Ja mislim da ješ. E pa i njeno ime Vera. To mi je baš... Da ona veruje u stvari, da veruje da može sve ići na bolje i da će pomoći da izgura do kraja. I iz te silne želje da se uklopiš, da te neko voli, ono, uzmeš i igraš uloge. Ja se ceo život borim da preživim, ko kameleon. Uleti u jednu ulogu, uleti u drugu ulogu, uleti u treću ulogu, dok na kraju nisam rekla, ma jebite se sve ulogi, bit ću ono što jesam. Ej, samokažnjavanje, bukvalno. Da li ćeš se fizički samokažnjavati, psihički, izborom partnera, ono, prijatelji, poznanici, šta god. Mislim, jednostavno, ti si otvorena rana. Pa ko će ti sipati soko, kiselinu? Varijacija na temu, jer ti sebi nećeš pomoći. Ti ćeš sebe pustiti do kraja. Da, kad sam bila klinka, interesovala me kako to izgleda kad umiraš, pa... pa sam presekla vene, mislim. Znala sam da to nije način za umiranje, ali mi je interesovalo kako to izgleda. I odrastaš sve vreme sa nemogućnošću dodira. Ne daj Bože da dodirneš nekoga, mislim, užas, fuj, dodir, grozno to. Sećam se jedne scene, ne znam koliko si imala godina, to mi tako ostalo u sećanju, kao, treba bratu da namažem leđa da ne izgori. O, mislim, to je bila trauma, mislim, grozno to.
kako ti sad da imaš dodir kad si jednostavno otuđena? Jer to smeta, dodir smeta, neko te dodiruje to fizičko prisustvo, pa mislim, dovoljno što si ti sva unezverena, u grču konstantnom. To je nešto što me posle godinama pratilo kao problem. To kada vidim u nekome želju i za mene je to bilo poisto veće ono kao zlostavljanje. A te oči su u stvari sačuvale moje sećanje na neki način. Naravno, mnogo kasnije sam shvatila i to zašto me oči plaše kod drugih ljudi i oči koje pokazuju tu naklonost i želju. Jer ja sam njega smatrala kao nekoga ko mene voli, koga ja volim i ja sam mislila da je to način pokazivanja ljubavi. Da je to ljubav. Koji je najteži problem da... Šta im je najteže da povrate sebe? Ima tu nekih par osjećanja koje se pojavljuju kao onako jedan dugoročan rad, a to je samopoštovanje, što znači nekako osjećanje sopstvene vrednosti, samopouzdanje, slika o sebi, osjećanje krivice, stida, strah. I onda sam sebi rekla da kako sam ja kriva za sve, jer on je neko ko je jadan, bolestan, neko koga treba voleti. I ja sam izgradila u sebi sliku kao rođenog antihrista. Mislim, kao da meni na čelu piše mene treba seksualno zlostavljati. One su bile male. Uh-huh. Zašto su one krive? One nisu imale predstavu o tome. Kakav je to osjećaj? Kakve krivice? Jedan od načina takođe manipulacije strane počinjujuca. Upravo tom krivicom kod dete ili nečim što možda još jasnije može da bude, ako kažem, odgovornost. Da se dete osjeća odgovorno, da sačuva porodicu, da ono što on kaže bit će tako i tako ako nekome ispričaš, a to tako i tako je, na primjer, ne znam, on će otići u zatvor, bit će nekakva bruka i sramota za celu porodicu, svi će to da čuju, majka će, na primjer, da poludi ili neki stari član porodice, na primjer, to su obične poruke koje se dobijaju, neki stari član porodice, ako je, ne znam, hronično bolestan, baš tada kada se to bude saopštilo, kad dete saopšti, onda će da umre i tako dalje. I do skoro sam imala taj osjećaj krivice kad se vratim u sve to. A zašto? Mogla sam da kažem mami i tati. Mogla sam ovo, mogla sam ono. I meni je sad žao što ja ranije nisam rekla. Jer moja mama kada je saznala, rekla je da odmah moramo da kažemo njegovoj porodici kakav je on i šta radi. I ja sam tada bila u panici. Kao, jao ne. A ona mi je objasnila, Selena, najbitnije na svetu je da oni znaju da ti imaš porodicu iza sebe. Mislim da treba jako puno vremena da se to povrati osobi koja je imala takav neki, nešto užasno da je se desilo. Mislim da izgubiš to neko dostojanstvo koje svako ima. Onda kad ga izgubiš, onda jako puno vremena treba da ga vratiš. Mislim da su to ono najveći njihovi problemi koje one imaju. Mislim, one će s tim živjeti ceo život. Negde će malo to sakriti, ali ostaće te posledice. I uzmeš, bičuješ sebe. Nije bitno kako već povređuješ sebe, jel? To ko one priče od Kafke, ono kad rob odluči da bude gospodar i uzima bič gospodaru koji ga bičuje do smrti i počne da udara sam sebe. Jer tako je naučio, mislim. Ne zna drugačije. Jedno vreme ja sam bila ništa. Samo ravna linija. Ne ustajem iz kreveta, ne idem na fakultet, ne radim ama baš ništa. I onda kada sam htela da ustanem, onda više nisam mogla. I onda je to stvarno preraslo u bolest. Ta ravna linija, to je najgore. Kada nema ničeg, prošao je i bol, znači nema ni bola, nema apsolutno ničeg. I onda kažem sebi, ma nema veze. Idem ja da obavim svoje obaveze. I onda me nađu u WC-u, na fakultetu, na podu, kako ležim, kako se tresem, kako ne mogu da ustanem jer ne mogu da podnesem pritisak. Ja sam tada imala sećanja, ali nisam imala osjećanja. I to je bio potpuni vulkan za mene, ono. I to sam shvatila kada sam trebala da ispričam neku situaciju i kao mene Miroslava kao pita kao, a osjećanja?
Ja kao, šta, kako se on osjećao? Ona kaže, ne, ne, kako si se ti, Ivana, osjećala? Ja kao, a, kako sam se ja osjećala, kao, de znam, ženo, šta me pitaš, što je bilo pre 20 godina, mislim, de ja mogu se setiti šta sam osjećala, ono, i bilo sam u fazonu, ajde bre, ženo, nemoj da me zezaš, kao, kakve osjećanja, kao, mislim, ne znam, jebate. I ja sam tu shvatila da se ja potpuno isključujem. Ja se potpuno isključim i ja ne živim ovaj život uopšte. Ja sam tu, ali nisam tu. I ne znam gde sam. I ono, ja sam se i kao klinka nosila tako sa tim, ono, ćutanje u svojoj sobi, uvek nepričanje i ja sam i u mašti bila neka potpuno druga osoba. Ja sam stvorila sebi neki svoj svet, ono, kao. Vi naučite da imate 1000 mehanizama za preživljavanje, koji su fantastični, ali ti mehanizmi nisu nikakvi poremeći. Jednostavno, kao i mi što imamo u životu. Upravo to. I ti se u tome super snalaziš. E, u nekom momentu one budu bukvalno umorne od toga. Neke stvari više kao, e, ovo mi je dosta i sad ću nešto da poradim sa tim. Samo što ti je kod, znači, nekog ko je traumatizovan, puno potrebno da aktiviraš svega za nešto što je najobičnije preživljavanje, na primjer, tokom dana. Da bi se došlo u nekoj fazi oporavka da ne preživljavam više, nisu mi više potrebni svi ti mehanizmi, nego sad hoću da živim. Ima jedna super rečenica iz jedne knjige, a knjiga se zove Hrabro ka oporavku. Kao skupljaš sve to u sebe, kao skupljaš i onda ono kad pukne, kao nadrljaćeš samo ti, neće da nadrlja ceo svet. Kako biste vi možda jednom reči nazvali ove žene? Kako bih nazvala? Da. Pa ja bih nazvala hrabri borci. Zato što ja mislim da hrabrost nije odsustvo straha, nego preduzimanje koraka. A one su uradile nešto da bi nešto promenili. Najveći heroji umeju... Da budu slabi. Da. Da. Znate. Imali su poverenje da nama to daju. I pazi, ti imaš najintimniji, najdublji deo njihovog života u ovome. A mi negde znamo da zapravo loše iskustva ostaju u čoveku, samo je pitanje kako živeti sa tim. Znači, neko uspe da to stavi na jedno mesto i da onda zapravo nosiš tu svoju vreću na leđima, jeli, to ti je ko ono pipi duga čarapa, pa sad dižeš drebe, pa onda možeš i konja da digneš, jel? Zato što si uvežban, utreniran si, nekako mišići, pa sad mislim da su to neki emotivni mišići koje su one izgradile. Ovde mi imamo jednu grupu emotivno nabildovanih žena. Ja sam se uvek nosila onom varijantom kao, ok, boli me to, ali ja to mogu da izdržim i ja to hoću da izdržim. Ali sam shvatila da kako rešim jedan problem, da mi odmah dolazi drugi problem. I da shvatila sam da tu nešto nije u redu, da nešto kako treba, da negde grešim. I ono, čak sam došla u ozbiljnu situaciju da pokušam da se ubijem. Šta je sa njenom emotivnošću? E sad, to je problem. Obično se osobe tako nekako, to je moje mišljenje, možda i mene tako shvate, možda slično, da. Shvate kao, ma ona je, mislim, gruba, ona devojka, mislim, kako je sva, da li ona može da bude nežna uopšte, da li ona može nekoga da zagrli i poljubi. Željna neke borbe, hoće nešto da dokaže, da kaže, borbena jedna osoba, onako. Stalno je govorila ljudima, verujte mi, moja svema, i ne odustaje. Mama kaže, ma ne lupe, preskloni se, brali, molim te me, sasluše. Znači, onako jedna vrlo, vrlo borbena i smela osoba. To mi se sviđa, jer tako, na primjer, ja isto reagujem. Nisam u fazonu da sednem i da patetišem i kao, nije mi dobro, imam problem. Ne, nego imam problem, molim vas, nisam luda, hoću da ga rešim, samo mi pomozite. E sad, čega tu još ima? Mislim, to bi bilo interesantno da pronađeš još neke... Jasno, jasno. Neke... Znači, niko nije sastavljan iz jednog komada. Naravno. Nekako deluje mi kao osoba koja može mnogo da voli. Koja je takva, ali ona kad voli, ona razbija. Ona voli svim srcem. Ja imam mlađu sestru i to mi je baš grozno bolna tačka. Mislila sam da je to prošlo, ali očigledno nije. Ona je mlađa od mene i ona još živi sa njim. Ne mogu da ispričam to što je meni radio. To je rođena sestra. Da, kad sam kasnije pričala sa Kevom,
Ona mi je objasnila da treba da ćutim, da ako bilo što kažem, da će to biti veliki problem za moju sestru i ja sam ćutala i sad imam užasan osjećaj krivice što je nisam pomogla i ona je ostala da živi sa njima do svoje 18. 19. godine i navukla se na heroin. I mama je u jednom trenutku shvatila da mora nešto da preduzme i našla je terapeuta koji je radio s njom i sa mnom. I mnogo mi to znači, ona sad ima muža i ćerku i... Moja sestra je jedina osoba koja može da mi probudi emocije. Jedina. Ona je isto pokušala da se ubije pre 3-4 godine i tada sam stvarno htela da ga ubijem. To je prosto bes, mržnja. Zamračiti se um. Izgubi se svaka kontrola. I sada mi ona više ništa ne priča, tako da u stvari ne znam šta se dešava. A da joj kažem šta je meni radio, to ne mogu. Kada sam jednom prilikom rekla mami, nije se ništa promenilo i ne vidim šta će sad da se promeni. Ali nekako se plašim da čujem njenu priču. Celog života moj zadatak je bio da nju zaštitim, a možda sad nisam uspela. Ne znam. Brinula sam ja i o mojoj Kevi, jer ona često nije mogla da funkcioniše. Evo, na primjer, javi da su moj brat ili sestra. Javi da ne može da ga nađe, nema ga. Otišao dete iz kuće i nema ga. E onda ja koja idem u srednju školu, zovem policiju, bolnice, sve zoveš da pronađeš jedno malo dete. Ili moja sestra kad krene u školu. Prvo odvede brata u omdanište, a onda ako stigne na drugi čas. Svako dete je odgovorno za drugo dete. Mene socijalna radnica u Centru za socijalni rad pita hoću li ja preuzmem starateljstvo nad svojim bratom. E, pa imam 22 godine. Ne znam ni da li mogu o sebi da se brinem. Moja sestra imala 11 godina, a mene zovu, mene su tad zvali iz bolnice s infektivne, da se predozirala. E, pa on ima 11 godina. Moj brat koji je imao 22 godine, umro. Predozirao se sad u decembru. I da li će seksualno nasilje u mojoj porodici ikada stati sa svojim tragovima? Moj deda je živ. Živ i zdrav. Tu je, u Beogradu. Mislim da je žena koja neće da pokazuje neke emocije u smislu pred ljudima, krije ih privatno. Mislim da je, da se predstavlja kao jako jaka, sam uverena i to, ali da je jako željna pažnja, da joj jako treba da joj trebaju ljudi u stvari, ali da, ajde da kažemo, obične stvari koje se dešavaju, ona nije sigurna da li to treba da se dešava zato što se prosto dešava svima ili zbog toga što je imala tu predistoriju koju je imala. Razumem je što se tiče toga da jednostavno udalji ljudi života, to mi je potpuno jasno. Lakše je nego da se suoči. U stvari ona kaže, ja mislim da bi to tako i tako. Ona nikad ne kaže, ja osjećam. Uostalom, i ti svoj život ne otvaraš svi. Otvaraš samo nekim jako bliskim ljudima, a za ostale ljude ti si... Dobro, ali smatram da svaki čovjek nosi u sebi nešto što možda nikada nikome ne bi ispričao. Što nešto ali, čuva samo za sebe, što je deo njega. Ali ove žene su odlučile da o tome progovore. Ukazale su poverenje nama. Da, i to je meni veliko i tebi, mislim. Razmišljam ko čini neki moj bezbedan krug osoba kojih je otprilike dve i po. Po tim nekim kriterijima koji ovdje gde živimo nisu baš lake za podnošenje, to je iskustvo seksualnog nasilja. Pa onda razli neki svet koji godinama otpada u poslu toga što imam ljubavne odnose sa ženama, tako da su to pitanje s kojima neko može da izađe na kraj, neko ne može. I neke druge stvari selektuju same po sebi. I naravno moj posao koji je politički angažovan i ne bi svako da se druži s osobom koji ima jasne stavove. Koji su mirovni, antiratni, protivratnih zločini, tako da to je taj fokus koji čini moj krug sad uopšte.
na osnovu čega ste birali ovaj, ko će šta da igra, to me baš zanima. Ono što sam, što je mene, mene je nekakav karakter, temperament ili nešto, znaš, kako je svaka od tih žena kao nekakvu svoju osnovnu energetsku neku težilju ili nešto, šta nosi u sebi. Tako da sam negde, znaš, Marijanu sam negde povezala sa tom Ivanom zato što ima tu ta brbljivost, ta neka energičnost, jel? Ne znam, Dariju, zato što postoji ta neka potpuno ranjiva emotivnost. Znaš, nekako Dariju doživljam kao osobu koja je užasno emotivna, ali koja je, nema trnje. Nemaš ono šiljke. Recimo, ti si osoba, negde sam je videla tako kao nekoga koji je zapravo iznutra vrlo emotivan, ali si ti istovremeno spolja neko koji je borac, koji je spreman da, mislim, da do kraja ide. Znaš, ne kažem, negde je to bilo i spoljašnja sličnost, recimo Sonja, ta tvoja, negde možda likom na neki način, po tipu žene podsjeća na tebe, jeli? Recimo u Cokinom slučaju, ovaj, nema fizičke sličnosti. Sećam se, stajala sam ispred jedne prodavnice, ono, i kao bez veze potpuno zurim u prazno, nije mi stalo ni do koga, nije mi stalo ni do sebe, ni do čega, ono, i vidim jednog mladića i jednu devojku i guraju kolice, imaju klinca. I ja sam samo, ono, od pozadi videla da je on mlad. On je izgore u požaru. On nema lice. On nema nos. On ne može da se smeje. On nema ruku, ono, i to je bio potpuni šok za mene, ono, ja nisam mogla da verujem. I tu, u tom trenutku sam bila u fazonu, čekaj bre, stani, alo, mislim, ako on takav može da ustane svako jutro i da živi život, čekaj, zašto ti ne bi mogla? Okej, on ima pukotine spolja, ti imaš iznutra. I kao, reši to, kao, jel ti nije stalo ni do čega, jel ti nije stalo ni do koga, pa daj, izdrži, bori se za sebe, ono. I tu sam sebe užasno bodrila, ajde, možeš ti to, izdrži. I to je bio trenutak i kada sam došla u Incest Trauma Centar. Ja sam jednu trenutku shvatila da ja moram nešto da učinim. Da ovo nešto moram da promenim u svom životu. I sećam se dobro. Znaš, da ide, da povežeš to sa tim, to, znaš, to kad si shvatila da zapravo ne možeš dalje. Ljilja i ja radimo od 94. godine, od osnivanja Incest Trauma Centra u organizaciji. To je sad nekih skoro 15 godina rada u specijalizovanoj službi za problem seksualnog nasilja najstarijoj te vrste kod nas u zemlji. Odluka za bavljanje pitanjem seksualnog nasilja je čisto politička odluka i to sad možda vam zvuči neobično, kao šta ima veze politika sa tim, zapravo kad se odlučite da radite pitanje nasilja, to jeste politika. To je znači potpuno jasno da imate jasan stav o nasilju, koji jeste da za nasilje uvek i samo odgovoran onaj ko ga vrši. Za nasilje ne postoji izvinjenje, postoji samo odgovornost i zakonske posljedice. Konkretno, znači u samom našem društvu, kakva je atmosfera, kako se uopšte govori o nasilju, to se zapravo sve reflektuje unutar porodice. A kad govorimo o seksualnom nasilju, priča o rodnoj ravnopravnosti o kojoj se priča već unazad nekoliko godina može da zaista zaživi kada se ovde kod nas bude govorilo o seksualnom nasilju jasno, otvoreno, kad se osobe koje imaju iskustvo nasilja poštuju i tretiraju s poštovanjem i kada postoji znači zakon koji će da bude na njihovoj strani. Prema onome što je bila potreba i koji su se sve slučajevi pojavljivali, na neki naš fokus i ekspertiza jeste za problem seksualnog nasilja preživljenog u djetinjstvu. Tako da mi radimo i sa decom koje su seksualno zlostavljena i ono što je drugi deo, znači, rada jesu odrasle osobe, uglavnom su to adolescentkinje i odrasle žene prema polnoj strukturi, znači ne očekujte puno momaka. Mi, znači, unazad to sve vreme, 9 slučajeva nedeljno imamo prijavljeno seksualnog nasilja. Mi možemo da počnemo da damo ovde u ovoj zemlji kao da to postoji, da ovo nije nešto što je bajka i da to postoji kod nas, ali oni mogu da dođu, da to pogledaju, da o tome razmišljaju 5 dana i da posle kao da se ništa nije desilo. Znači neke stvari nisu... Ali sada kada razmišljam, mislim da su uvek postojali takvi ljudi oko nas, samo mi o tome nismo razmišljali. I to znači da mi nešto tu menjamo, ne, nego to bude... Da se to kao zna, da bude, znate kao kad otvorite novine, onda je to samo neka cifra kao, znate sad, ne znam, 3 ljudi silovano, 3 poginulo, 20,
Nemate, ovo je samo nešto da pogledate, eto, samo bar delić toga da oživimo. Ma nema tu pravila, ljudi, šta vam je. Mislim, svet je u najboljem slučaju ravnodušan, u najgorem okrutan, to je... Očekuješ da može se dogodi u bilo kojoj porodici? Sreće ne dešava se u svakoj. Znači, očekuje da je to 79%, znači, nama prijavljenih slučajeva je počinilac neko ko je član porodice. Znači, najčešće se dešava u porodici. Od toga, polovina slučajeva je figura oca. I tu imaš nekih, kaže, 39% je biološki otac. I onda još dodaš 14%, gde ima, kaže, po učestalosti, bukvalno, očuh, hranitelj, usvojitelj. Znači, najčešće figura oca. I sad kad pitaš kakve su to porodice, kao tvoja, moja, bilo čija ovde. Sad, znači, možemo pričati o porodici ili o familiji, ali vrlo je teško isključiti da u našim familijama ne postoji osoba koja je seksualno zlostavljena. Tako da to ono kao to kod mene nema, ako drugih ima, je dosta važno izbjegavati, zato što najčešće neko ne može da kaže. Mislim, ja njega mrzim. Želim da ga ubijem na najgori mogući način. Ali kada je moja mama rekla da će reći njegovoj porodici, ja sam počela da paničim, kao jao ne, šta će biti sa njim, pa izgubit će posao. E, to mi je prvo palo na pamet, izgubit će posao. E, a htela sam da ga ubijem. Imala sam priliku. Ali, pošto znam kako je biti u zatvoru, odustala sam od toga. On je bio užasno bolestan i trebalo je da odnesem nešto kod njih. I ja sam rekla majci, ja ću da odem tamo i ja ću njega da ubijem. A posle šta bude, mislim. Gde su svi ti ljudi koji su to radili, gde se oni sada nalaze? Pošto, pa, mislim, ili su pod zemljom ili se šetaju na ulici, ono. Da li to prođe nekažnjeno ili kako? Da li ima neko... Šta je najčešće, uvijek? Najčešće nekažnjeno. Da. Nažalost. Najčešće. Zato što izostane podrška drugih članova porodice, koji ne veruju. Da se uopšte dogodilo. A šta je to u glavi čoveka, muškarca ili žene da ima potrebu za zlostavljanjem svog deteta? Da li on misli da čini zadovoljstvo detetu ili koja to vrsta, mislim, da li ima ljudi koji nemaju baš poremećaj da imaju neke ono kliničke bolesti, nego da su normalne osobe sasvim koje to rade? Znači ne postoji nikakav poremećaj? Pa to, ništa. Sada postoji sada posebno, to nije poremeć. Pa, znači, svi mi imamo kao nekakve društvene norme koje se pridržavamo. I onda kažemo, ovo se radi, ovo se ne radi. Iz tih društvenih normi, mi najčešće svi izgovaramo, e, to nije normalno, ja to ne radim, nisam nasilna, e, onda to je nešto kao preko neke crte. Društveno, kao društveno ponašanje, naravno da je nedopustivo, zabranjeno, zakonski sankcionisano i tako dalje. Ali ne postoji ništa što je upadljivo u smislu nekakvom psihijatrijskom. To je to. Mislim, ja sam bila ubeđena da je psihijatrija. Jednako funkcioniše kao svi mi ovde, nećete nikada prepoznati, nećete ništa znati prema onome što je ponašanje počinioca. Znači, da se seksualno zlostavljanje dešava kod deteta, znaćete po detetu. Ako osluškujete, ako ste otvoreni da uopšte tako nešto vidite. Ali praktično neko ko očekuje da će da prepozna počinioca, neće. Nekom ko hoće da zlostavlja dete, taj će to da uradi. I to možda zvuči sad strašno, ali to se tako događa. Ali je druga situacija, kad otkrijemo, saznamo, e onda možemo da uradimo mnogo. Ona kaže, sve negde njih stigla ta kazna i stići će ih, zato što su oni to zaslužili. I mislim da je u pravu. Oko smrtne kazne i to, da li to treba ukinuti, da li ne... I meni je jedino opravdano da se nekom da smrtna kazna ko zlostavlja dete. Znači, bio to otac ili neko sasvim deseti, znači ja mislim da bi bila u stanju takvog čoveka da ubijem. Nema onih drugih devojka koje tako rezolutno govore o tome šta bi uradile osobi koja ih je povredila? Ali vidite, ja sam tako, mene kada neko povredi, ja sam u stanju da ga ubijem. Ali baš ja imam napade, takve napade besa da ja nekad izgovorim tako ludačke stvari, ja kažem uzela bih nož i skasapila bih ga. Bilje je tako? Da. Što, ušte ne izgledaš kao? Znam. Stvarno ne izgledaš. Moraš malo, daj da vidimo kako si ti buča, znaš. Ma ja bi njega ubila, ljudi, ja sam tela da ga ubijem, ali sam ja znala kako je u zatvoru, pa zato nisam, pa sam ja odustala. Ali ja bi samo, znate, u tom trenutku njemu skratila muke. Šta ima bre, on je umro, mučio se i treba da se muči, skotina jedna. Znaš,
To je tvoj odnos. Ti nemaš za njega uopšte bre nikakvu emociju. Osim crkni skote. On je bre sve živo maltretirao. Kaže sve ono, sve žive, znači koga god je poznao on je maltretirao. Čubre, znaš, to je tvoj odnos prema njemu. Onda kad je on umro, prvo su mene zvali da dođem kod njih. Bolelo me uvo, kao, ajde umro je. Pa šta? Pa, idi tamo. Zašto? I onda sam otišla tamo i prespavala sam pola dana zato što sam pijančila. Na sahranu sam otišla veoma provokativno obučena. E, a napravili smo super žurku kad je njegova porodica otišla sa sahrane. Super žurku! Tako se radi za mene. E, za našu dušu se radilo, laknulo nam je svima. Ja sam sanjala da ovaj koji je mene zlostavljao da je poginuo, umro kao. A sam mislim bila tužna što je poginuo jer je to ipak laka smrt. A sam bila presrećna što je umro kao. A mrzim ga! Super! Obožavam što ga mrzim. E, a slučajno mu se zapalio kusel. Slučajno! Mislim, ispalo je kao slučajno, ali nije bilo namjerno. Mislim, ja sam jednostavno tu neku posudu sa svećama prilepila uz taj krst i kako je bio avgust mjesec, sveće su se upalile i kako si izgoreo šta sam izgoreo. Šta sam mu radila? Jedna stvar koju bih volila da popričamo, to je kakav je vaš odnos prema deci? Pa, evo, ja kada sam došla u Incest Trauma Centar, ja sam radila kao dadilja. Čuvala sam dva dečaka. Ne znam, volila bih da imam jedno dete. A ja sam razmišljala o tome. A šta ako ja seksualno zlostavljam svoje dete? O tome sam razmišljala krajnje direktno. Znači, seksualno zlostavljam svoje dete. Jer kada imaš iskustvo seksualnog nasilja u detinjstvu, jednostavno znaš kako. I misle ti to nije ništa nešto neviđeno, nezamislivo ili ne znam šta. I misle ti to užasno blisko. Čak i znaš da je lako. Deca imaju nekako gard od mene i ja ne znam u kakvu životinju mogu da se pretvorim. Odrasli mogu da odu, a dete ne. Tako da sad imam mačku, ne mački dešavim. Prema mački sam divna. Ja mislim da je to jako velika odgovornost, užasno velika odgovornost. Da, izaziva strah. Jeste, da, voliš ga ono, voliš ga najviše na svetu, ali prošla si kroz to što si prošla i sad živiš u strahu jer gledaš svaku potencijalnu opasnost. To je to, baš ta silna odgovornost. Jer mi imamo toliko toga u glavi da u startu polazimo od toga da ne napravimo nešto strašno. Uopšte ne razmišljamo da bi moglo da bude nešto dobro. Uči kao da kažeš koliko sam ja uopšte bezbedna za dete. Ne znam, za decu to bi bilo moje. Da, pa to je užasan strah. Ne znam Bože da im ja nešto naudim. Ovo moje dete bi bilo najrazmaženije, niko ne bi smio da i priđe. Da, ako ja sebe mogu da volim i mazim i pazim i razmazim, a kako ću nešto da pružim tom detetu? A ja želim decu. Želim brdo decu. Mislim, ne znam ko će to da radi, ali gomilu bebu. Onako jedna kad poraste, pa onda druga i tako. Pa ne znam, znate šta, ja sam slušala o tome da ćemo kao mi njih vidjeti i tako dalje, ali ja sam došla toliko uzbuđena zbog toga što ću ja sada to, ne znam, mene to tako. Da to u stvari čekaš sve vreme, ja? Pa manje više, mislim, ne znam, da li ste, ja to zovem lift, imam lift u stomaku kao neko, kao to uzbuđenje. Znači, to meni tako odgovara od u glavi, da zamislim i kako izgleda i... Da vidiš kako. Evo sad, samo moram da... Sada? Da. Dobro. Dobro. Ti uzbuđen? Da.
Mislim, ja ne mogu da verim. Šta? Mislim, nekako sam... Dok sam čitala ovaj tekst, mislim, verovala sam da to postoji kod nas, ali nekako nisam, možda nisam toliko verovala u to. I sad kad sam videla, samo me je to užasno šokiralo da to cela ta priča mi je sada mnogo nekako realnije možda. Ja ne znam kako to s vama stoji, ali kad kažem da to se desilo, mislim, šta ću ja onda? Ja ovih dana stvarno idem i kažem, idemo dalje, nastavljamo, idemo, ali šta znači da nastavim dalje? Postoji gomila stvari koje treba negde staviti. Ja sam počela da ih rešavam, stvarno jesam, kao ono, gde su ti roditelji koji su se na taj način ponašali prema meni? Jebi ga, oni su stvarno moji roditelji, ja sam od njih nastala. Ipak su oni moji prozori, prvi prozori. Ja samo hoću da se osjećam kompletno. A da bih se osjećala kompletno, ja moram da se uhvatim u koštac sa svojom senkom. Moram da se uhvatim u koštac sa nesvesnim. I tu ishod ne može nikako da bude loš. Nema šanse. I kao okej, dobro, ja sam sad ogorčena, jer mi se desilo to i to, ali nekako imam tu neku ljutu energiju i štitim sebe. I bolje je kad osjećam nego da sam melanholična i da ništa ne osjećam. Bolje je da me drma nego da ne osjećam. Šta mislim da je važno? Pa, da shvatim da imam pravo na sebe i da nisam kriva i da to nikako nije moja sramota, već njegova. Da imam izbora. I, pa ne znam, volela bih kada bi sve žene ovog sveta progovorile. I da ne postoji teža stvar od onoga što si doživela, to jest što si preživela. Da možeš sve. Mogu samo nešto da dodam? Za kraj? Da. Postoje hiljade žena pisaca, slikarki, muzičarki, za koje niko ne zna. Niko ih ne pominje. Ne zna se da su stvarali. Kroz istoriju kad se pogleda, čuju se samo muška imena u glavu. A svaka žena hoće da joj se čuje glas. Da je čuju. Da je vide. Da ona postoji. Mislim da je i ovo naše negde to.